Za više od remek dela je potrebno više hrabrosti i možda malo više budžeta. Danas kompanije, bilo velike ili male, imaju neka svoja pravila, guidance, ograničenja i jednostavno tako ograničavaju kreativnost agencija. Tako da, da bi nastala neka remek dela, ja mislim da moramo svi malo da budemo više lucidni i malo više hrabri. Ja volim da kažem da je u poslu jako bitno imati end-to-end poslovanje na svim nivoima. Šta to znači? Da bi nastao neki dobar posao, strategija ili samo remek delo, kao što je pitanje, potrebno je da od početka do kraja imamo sve učesnike. I u kreativnoj industriji, pored kompanija, kad kažem kompanija, ne mislim samo na junior brand manager, nego brand menadžere, možda ljudi koji rade i sa medijima, potrebno je da imamo i kreativnu agenciju, ali i medijsku agenciju, i digital agenciju, i da svi budu uključeni od samog početka, pa do samog kraja. Da isprate ceo proces i svako sa svojom funkcijom, odnosno onom što je dobar, da da additional value toj kampanji. To je jedini način da stvorimo neko remek delo. Prosto je to. Jednostavno, postoje brendove, odnosno kompanije koje nisu dovoljno slušale svoje potrošače, nisu dovoljno pratile šta se dešava na tržištu, odnosno nisu bile dovoljno hrabre da promene nešto u svom poslovanju. Svi oni koji su napravili taj hrabar potez, koji su bili spremni da iz godinu u godinu izlaze sa nekim novim inovacijama, da komuniciraju sa nekim novim potrošačima, nekim novim kanalima, odnosno da osluškuju šta se dešava na tržištu i da se prilagođavaju, oni su uspjeli i oni uspevaju i dan danas. Tako da u toj trci oni koji ne razmišljaju ili nisu dovoljno hrabri da promene nešto, nažalost gube. Kao što sam do sada rekao, jako je bitno da iz godinu u godinu donosimo hrabre odluke, da osluškujemo šta naši potrošači traže od nas, šta tržište traži i da se pojavljujemo sa novitetima. To je jako bitno da sve to bude evolucija, ne revolucija. Znači da svake godine korak po korak idemo dalje i to će pomoći brendovima da idu dalje, da žive kroz vreme i da osvajaju neke nove potrošače. XU brendovi su bili nekako pioniri industrije i ono što je specifično jeste da smo u svakoj kategoriji imali po jedan, dva, eventualno tri jaka brenda. I ono što je bilo zajedničko jeste što su svi ulagali i razvijali kategoriju. Ulagali su u potrošača, odnosno u širenje svoje kategorije. Isto tako, držali su svoje platforme, svoje ciljne grupe i samo su njima komunicirali. Danas situacija je malo drugačija, imamo mnogo više konkurenata, mnogo više igrača i nažalost sve više i više se brendovi odlučuju ne da ulažu u razvijenje kategorije, nego nekim kraćim, kratkoročnim akcijama, velikim sniženjima da prodaju više volumena samim tim i ne da razvijaju, kao što sam rekao, svoje kategorije. Moj omiljeni brend je definitivno Plazma, odnosno Bambi. Ja sam rođen iz Požareca, tako da je celo moje djetinjstvo vezano i za Bambi i za Plazmu. I ono što daje posebno draž, a to znaju ljudi koji su bili u Požarecu ili koji su iz Požareca, jeste da kada god se Plazma pravi i eventualno duva neki vetar, ceo grad miriše na Plazmu. Tako da ja ne mogu da kažem jedan drugi brend osim Bambi, odnosno Plazma.